Devojke, ja prvo skidam poklopac. Pitam se šta me čeka. Jel to sve? Prvi put vidim tako mali kinder. Nemaš sreće, ja sam dobila normalno kinder jaje. Zadovoljna sam. Oho, Candy danas imala najviše sreće. Da, blago meni. Prema pravilima prva jede ona koja je imala najmanje sreće. Betty, počni. Kako da otvorim tako malo jaje? Morat ću da koristim dodatne alate. Naprimjer, pincetu. Treba sve raditi veoma pažljivo. Sad mogu probati. Veoma ukusno. Šteta što se moj kinder tako brzo završio. Ali zašto ne bih probala Suzin kinder? Jer ćete Suzy kazniti za takvu drskost. Mogu i sama pojesti svoje jaje. Izgleda da je unutra neki poklon. Šta je tamo, baš me zanima. Sad ću pojesti čokoladu i pogledati šta je tamo. A evo poklona. Da vidimo šta je unutra. Kakav užas! Ovo čudovište je bilo pored moje čokolade. Odvratno. Šta se derete? To je prava delikatesa i baš je ukusna. Prelepo. Zadovoljna sam. Fuj, odvratno. Vreme je da otvorim glavni kinder u današnjem izazovu. Takvo jaje otvarati mnogo duže nego vaše mrvice. Ostaje samo da smislim kako da ga otvorim. Rukama neću moći da polomim takvu debelu čokoladu. Treba će mi čekić. Opa, eto ti. Gotovo. Da vidimo šta je unutra. Kakva lepota. Pogledajte ovo. Od sad ćeš biti moj prijatelj. Ćao, mali. Dok se Candy igra sa svojim novim prijateljem, možemo ukrasti njenu čokoladu. Odlična ideja. O, da. Neverovatno. Oduševljena sam. Obožavam čokoladu. Čekajte, gdje je moja čokolada? Devojke, kako vas nije sramota? Nije lijepo tako raditi. Ovaj put ja prvo skidam poklopac. Gledajte, to je lizalica, a u njoj je riba. Uj, kako ću to jesti? Ne zanima nas, da vidimo šta je kod mene. Ja sam dobila lizalicu sa škorpionom. Izgleda da ovaj put niko nije imao sreće. U mojoj lizalici je gadna muva. Ti prva jedeš, prijatno. Ko je smislio ovo glupo pravilo? Okej, bolje da što brže završim s tim. Stanite, a gdje je muva? Uj, muva je letela u mojim ustima. Šta može biti gore od toga? Suzy, sad možeš probati svog škorpiona, hajde. Morat ću, iako nemam želju. Uzgred, lizalica nije loša. Ne mogu da se odvojam od nje koliko je ukusna. Izgleda da je Suzy zaboravila na iznenađenje koje je čeka unutra. Prelepo. Jao, šta je to na mom jeziku? Kakav užas. Kako sam mogla da zaboravim? Joj, štipa me. Ne, više ne želim da imam posla sa škorpionima. Candy, na tebe red. Kako jesti lizalicu, a da ne nadirnem ribu? Jao, plašim se. Devojke, sad vas razumem. Lizalica je zaista mnogo dobra. Samo što je moja prevelika. A na ribu nikako ne mogu zaboraviti. Tačno, ideja. Samo ću je razbiti čekićem. Gledajte, to je to. Eto, sad mogu uživati u bombonama i ne plašiti se da ću slučajno pojesti ribu. Baš mi se sviđa ukus. Jela bih ovo ceo život. A ribu nisam čak ni pipnula. Eto. Ne može tako. Moraš da je probaš. Moram? Jao, pa dobro. Jednom ću je samo zagristi. Uj, odvratno. Ali tog je malo, moraš pojesti sve. Dobro, znam način kako to brzo učiniti. Uj, bilo je gadno, ali uspela sam. Hej, nemoj bacati koščice u mene. To je baš neprijatno. Izvini, nisam htjela.
Devojke, ovaj put ja prvo skidam poklopac. Jupi, konačno nešto ukusno. Twix je moja omiljena čokoladica. I moja? Samo zašto je tako malo? Jer sam veliku dobila ja. Čak ne veliku, već ogromnu. Candy, ne brini. Ti možeš pojesti prva svoju čokoladicu. Dobro, upravu si. Sad ću je probati. Rukama je nezgodno jesti takvu mrvicu. Koristit ću pincetu. Ovako. Super. Sviđa mi se. Ko je sljedeći? Betty, mislim da je na tebe red. Konačno. Čekajte samo da je otvorim. Hej, šta to radiš? Zašto bacaš u nas? Izvini, trenutno ne mogu da razmišljam ni o čemu osim ove velike čokolade. Jao, prelepo. Mislim da ću je brzo pojesti. O, da, divno. Možeš da paziš kako jedeš? Mrvela te na sve strane. Prejela sam, ali bilo je ukusno. Jao, devojke, zašto ste tako prljavi? Pogodi. Svi smo u tvojoj čokoladi. Žao mi je, samo sam htjela da što brže pojedem čokoladu. Ali još uvijek je nisi pojela. Hajde, jedi. Možda da iskoristim taktiku Candy. Mislim da mi to može pomoći. O, ukusno. Ali čini mi se da nešto nije u redu sa mnom. Ha, sad si Betty žirafa. Izgledaš odlično. Prestani da se smeješ, bolje jedi svoj Twix. Sad ću. Mislim da neću imati problema sa svojim čokoladicama. Mogu da pojedem 2 štapića odjednom. Ili... Da li ste primetili da štapiće Twix izgledaju kao očneke? Betty, bu! Da, veoma strašno. Sigurno ne ličiš na vampira, opusti se. Pa dobro, dosta igranja. Vreme je da probam svoje divne čokolade. O, da. Baš mi se sviđa. Mislim da je bilo baš zabavno. A Betty najviše, jel da? Ćao, evo moje karte. Odlično, Malena, možeš da prođeš u salu. Mada, stani. Daj mi svoju igračku. Moram da je proverim. Ima li nešto unutra? Osjećam miris slatkiša. Da vidimo. Da. Pored majka nijedna bombona neće proći. Pogledaj ovdje. I nemoj da plačeš. Trebalo je ranije da misliš kad si donosila slatkiše. Izvoli. Hajde, ide odavde. Zdravo, vaša karta. Da, naravno, jao, gde? Da, hvala. Čekajte, možete li da se okrenete? Samo da ne pronađe slatkiše, jao. Da vidim šta imaš u rancu. Šta, rukavica? Jeste vi bokserka? Da, hoćeš da proveriš? Ne, možete da prođete, gospođice. Oj, još mi preti. Zdravo, evo moje karte. Čika čuvaru, hoćete li me pustiti? Naravno, ali prvo da istresem sve slatkiše iz ove igračke. O ne, moja Minnie Mouse, prestanite. Shvatio sam gdje si sakrila slatkiše. Sad ću izvaditi sve odavde. Moja jadna igračka. Jao, izvini mala. Ovdje stvarno ništa nije bilo. Sad ću sve da popravim. Eto, gotovo. Izvoli. Šta ste joj uradili? To je bila moja omiljena igračka. Šta da radim tačno? Ne plači, uzmi čips. Hajde, prođi. Hvala. Prevarila sam ga. Samo nemojte mu reći. Sve je mirno, bože moj. Drži kartu. Šta vam je to u rukama, kola? Jao, ne, zatim vas sigurno neću pustiti. Zar je nemoguće zapamtiti da se u bioskop ne može ući sa hranom i slatkišima? Ja nemam slatkiše. To on govori o meni. Okej, daću mu kolu. A sva pažnja na mene. Šta želite, starice? A zar vas nisu učili da puštate stare ljude? Sklonite se. Baka ide sa pitom. Ovako je mnogo bolje. Pusti me da prođem, dečko. Bako se ovim ne smete unutra. Šta kažeš? Onda? Eto ti. Izvoli.
Jao! Skloni se, mali. Ovo je napad na obezbeđenje! Fuj, odvratno. To su moje srećne gaće! Nemojte da mi se smijete! Hajmo brže unutra. Da, a ovo ću poneti sa sobom. Pita uz film, šta može biti bolje? Slažem se, to je preukusno. O, da. Oduševljena sam, obožavam čips. Blago meni. Devojko, dajte mi čips! Sve ste prosuli! Hajde, skupljajte sad! Dobro. Došla mi ideja. Pustit ću ovdje svoje prijatelje bubašvabe. Tada će svi pobeći i ja ću moći da prođem u salu. Ajde, idite da šetate. Eto, sve sam pokupila. Halo, čuvaru, slušajte, imate bubašvabe ovdje. Ogromne su. Bubašvabe! Kakav užas! Sklonite ih, sklonite ih! Užasno se plašim insekata. Smirite se svi. Sad ću sve srediti. Imam specijalno sredstvo. A bitno je da ne dišete duboko. Ono je užasno otrovno. Hoćete me pustiti u salu? Tamo sigurno također ima bubašvaba. Odlično. Uspjela sam da prođem u salu. A još sam donela slatkiše sa sobom. Super. Sada mogu na miru da gledam film. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Obožavam Doritos. Super. Dobro je što ova žena bila ovdje. Inače bismo potonuli u bubašvabama. Niko ne sme da vidi da ja jedem čipse. Dobar dan, mogu li dobiti vaše karte? Da li imate nešto sa sobom? Slatkiše? Ne, nemamo ništa. Odlično. Ali moram da vas proverim. Probušit ću vaše balone. Ups, bili su prazni, oprostite. Prijatno gledanje. Evo naših karata. Pustite nas unutra što brže. Moja drugarica se osjeća baš loše. Mislim da će se od filma oporaviti. Kako mi loše. Žao mi je, naravno možete proći. Mandy, uspele smo. Super, a mi smo u bioskopu. Hajde, vadi slatkiše. Naravno, uzmi slamku i meni jednu. Hajde da vam pokažemo kako smo prevarile čuvara. Ja sam imala Sprite, a Julie mi ga je uzela da bi ga sipala u infuzije. Kao da sam teško bolesna, ali to nije bila istina jer sam ja zdrava. Samo smo htjele da unesemo Sprite u bioskop i uspjele smo. Usput, zapratite naš kanal. Šta? Kako su one čudne, nisu normalne? Dobro, vreme da pojedemo naše čokoladice. O, da. Kako je dobro što smo ih doneli sa sobom. Ja obožavam čokoladu. Našao sam prekršioce. Hoćete li mi dati čokoladu? Hvala. Ups. Da, našao sam vas. Svaka dobija čekiće po glavi. Pobegle su, pa dobro. Film je super. Trenutak, sad ću naći karte. Evo ih. Izvolite. Odlično, ali sad čipsom ne smete. Morat ćete ga ostaviti. Ali zašto to nije fair? O, Britney, pogledaj tamo. Zdravo, devojke. Kako ste? O, Bože moj. To je MC Zak. Ne mogu da verujem, ja sam njegova obožavateljka. Polako, devojke, ja sam običan momak. Došao sam u bioskop. A možete li da nas slikate, molim vas? Super. Hej, hoću ja. Zdravo, Zak. Prođite brže. Sve za vas. Ja imam pune džepove slatkiša. Došla mi ideja. Gledajte, stavit ću sve svoje bombone ispod kačketa. Kao da je to moja kosa. Tako će me sigurno propustiti. A od čokoladnih novčića ću napraviti cool lanac. Kao kod repera. A ovdje će biti slatki prstenovi. Sada mogu da idem. Hej, čoveče, ja sam cool reper Pete. Hoćeš li me pustiti? Prvi put čujem za tebe.
Hej, brate, ma daj. Još ćeš me čuti u svim klubovima. Ja imam kartu, gledaj. Da ću ti autogram. Da možeš da se hvališ svim svojim prijateljima da si video pita. Ma šta će mi to? Ja te ni ne znam, čudan si. Dobro, možeš da prođeš? Jao, ovi reperi su ludi. Hej, stani, zaboravio si mikrofon. U stvari, dok trafi mogu da peva malo, da. Uspeo sam da prođem sa slatkišima. Da. Britney, idemo kod njega? Ajde. Hej, devojke, gdje ćete? Zdravo, možemo li dobiti slatkiše? Naravno, nije mi žao. Hvala. To je jako ukusno. Da, Pete, ti si najbolji. Hoću i ja. O, to je zaista dobro. Nijedan huligan neće proći pored majka. Zdravo. Zdravo, evo moje karte. Čekajte, moram da vas proverim. Aha, da, sve čisto. Hajde, probudite se, možete da prođete. Šta je sa njom? Evo moje karte. Šta je to? Znao sam, to je cveće od slatkiša. Da, to je marshmallow. Marš odavde. Kako ste bezobrazni? A ovo ću uzeti. Mogu li ja da prođem? Evo moje karte. Moram da proverim vašu knjigu. Da, sa njom je sve u redu, odlično, možete da prođete u salu. Pametnica. Prijatno gledanje. Da, hvala. Odlično, uspela sam da prođem u salu sa slatkišima, a ovaj glupi čuvar ništa nije shvatio. U mojoj knjizi je tajna zaliha sa čokoladicama, a na džemperu je keks. To je preukusno. Pogledajte kako sam to izvela. Uzela sam knjigu i isekla u njoj tajni prolaz. A zatim sam je napunila čokoladicama. Posle sam uzela keks i došla mi je ideja da zalepim ga na prslu. Eto, sve uspelo. A vama je ostalo samo da zapratite naš kanal. Hvala puno. A mi nastavljamo. Kako dobar film. Hej, zdravo. Evo moje karte. Zdravo, odlično. Šta je ovo, žvaka? Ne, sa tim sigurno ne smete ući. Ispljunite u kantu. Okej. Eto, jeste zadovoljni? Sada mogu da prođem. Da, možete. Hvala. Zdravo, evo moje karte. Izvolite. Čekajte, prvo moram da vas proverim, a onda možete proći. Neočekivano. Ništa nisam našao. Možete da prođete. Prijatno gledanje. Volim takve gledalce. A ovo je moja karta. O, ko je to tamo? To je moj zli pas Riči. Ne treba ga uznemiravati. Hvala. Da, uspela sam da prođem. Ne dirajte. Jeste poverovali? Ne plašite se. Unutra nije pas, već gomila slatkiša. I sad ću ih pojesti. Jako ukusno. Hej, Roxy, hoćeš dati meni malo? Naravno. Hej, ne može. Svi slatkiši su moji. Nikome neću dati. Želim krofnu sa glazurom. Nema problema. Baka će ti sve spremiti, draga moja. Da, to nije teško. Oho, bako, kada si već uspela da zamesiš testo? A ja sam već ne samo zamesila testo, nego i spremna sam da ispržim ukusne rumene krofne. Ja imam specijalni kalup da ih isečem iz testa. Za prženje ću uzeti više ulja. Tako će krofne ispasti sočna i hrskava s polja. Zanimljivo, hoće li ja moći isto tako? Šta je to teško? Uzimaš kalup i sečeš testo ovako. Jane, draga, pazi, plašiš baku. Dalje treba da uzmem ulje. Tako, zapamtila sam da treba da naspem više. Kad sam nasula mnogo ulja, onda i vatru treba da pojačam. Od mene će ispasti odlične krofne. Idemo. Jo, šta se dešava? Spasite me, u pomoć.
koliko dima. Kuhinja nije mjesto za decu. Meni je skoro 12. Sad ću srediti taj dim. Eto ti, eto. A, tačno, treba da ugasim šporet. Dobro je. Ali na šta sad liče moje krofne? To nije dobro. Morat ću da ih bacim. Jane, tako si uplašila baku. I šta je ovdje teško, ne razumem? Kod mene je već sve gotovo. Krofne su ukusne, rumene. A kao fil ću dodati sos od jagode. A sad treba da umočim krofnu u glazuru. Ostalo da ukrasim sve konfetama i to je to. Spremno da se posluži. Nije loše ispalo. Baka neće uspjeti tako lepo da napravi. Ali ko je rekao da kod bake neće ispasti ukusno? Ja znam tajnu dobrih krofni. To je šećer u prahu. A šta ja da radim? I nikakvih sastojaka nije ostalo. Osim ovog sira. Pala mi je na pamet jedna genijalna ideja. Sir se oteže kao i testo, tako da ću od njega napraviti sirne krofne. I dodat ću ka njima izmrvljeni čips. Eto vam čipsevi. O, šta se dešava? Zemljotres? Ne, to se vaša unuka ludira. Opušteno, ja se ne ludiram, ja spremam krofne za bebu Gloriju. Eto, završila sam. Dobro mi ide. Samo nešto nedostaje. Znam, da bih krofne ispale ukusnije, treba ih dobro ispržiti. I bolje pravo ovako, na šporetu, bez stiganja. Zato što je tako zabavnije. Dakle, koje će jelo da pobedi u prvoj rundi? Možda domaće krofne od bake? Ili krofne sa glazurom od kuvara? A možda sirne krofne od sestre Jane? Wow, ne znam od čega da počnem. Wow, kakve lepe roze krofne. I tako su ukusne. U njima je moj omiljeni fil od jagode. Ove krofne izgledaju tako obično. A ukus je također običan. Nisam oduševljena. Wow, kakva interesantna krofna. Treba da je probam. Pa to je sir. Oteže se i topi u ustima. Veoma ukusno. Ali šta da izaberem? Težak izbor. Ali odlučila sam. Krofne sa jagodom su pobedile. Da, znala sam. A sad hoću da pojedem salatu. Kakvu salatu? To je Cezar, najpoznatija salata. Znam da sečem. Sad ću sve iseći na male komadiće. Jao, draga moja, prestani tako da se ponašaš, mlada damo. Na kuhinji treba da budeš veoma pažljiva, pogotovo sa nožem u ruci. Povrće treba pažljivo iseći i lepo servirati na tanjiru. I piletinu također treba iseći i dodati ka povrću. Lepota. Ne bih tako rekla. Ja ću sad pokazati šta znači lepo serviranje salate. Stavit ću u blender celu gomilu zelenila i onda ću dodati malo vode. Wow, i to je neka zelena supa. To nije supa, Jane, a visoka kuhinja. Smesu koju smo dobili treba brzo zaladiti da bih dobili žele. Sad ću ga staviti na tanjir. Wow, neverovatno. Da, hoćete mi dozvoliti? A sad mogu da dodajem povrće u jelo i da isečem file piletine. Ali to još nije sve. Mala flašica ulja, jer lepote u detaljima. Joj, ko kvari moje jelo? Jelo ne može biti pokvarano sa sirom. Joj, a šta ja da radim? Ja nisam stigla da isečem povrće. Jane, opet se ludiraš. Jao, kakav užas. Ovo liči na gomilu smeća. Ovo jelo sigurno neće pobediti u borbi. Znam, sad ću ti takvu salatu napraviti, Gloria. I ništa ne treba da sečem. Dovoljno je da izlomim na male komadiće, da dodam žele oči i marshmallow. Želim da dodam više žele bombona i gotova. Ah, kakva lepa i ukusna jela su ispala kod naših junaka. Ali hoće li se svidjeti Glori? Saznaćemo upravo sada. Počet ću od ovo. Ovo, zelena žele stvar. Zabavna, probat ću je. Fuj, odvratno. Ne, stavljam ovoj salati dislike. A ova salata izgleda veoma neobično. Jednostavna salata, jednostavan ukus, ništa posebno. Wow! Kako cool! To je slatka salata. Baš je ukusna. Veoma mi se sviđa. Biram je kao pobednika. Da. Da, znala sam. Baci 5, sestrice.
Gloria, reci nam. Ja želim da pojedem jaje na oko. Ništa lakše. Baka će uspeti. Čak će i Seka uspeti. Sipamo ulje i grejemo tiganj. Bako, daj meni. Nešto se nasipa. Zašto je ovako malo ulja izašlo? Izmučkat ću flašicu jače. Joj, slomila sam je. Jane, kako to? U redu, baka već može da sprema. A razbit ću 2 jajeta ovako. Ja ću razbiti. Joj, kako to? Tako sam nespretna. Ne, tako jaje na oko se ne sprema. Eto šta ću ja uraditi. Za početak ću ugrejati mlijeko. U njega ću dodati koru od pomoranđe i jedan tajni sastojak. Moje jelo će biti kao u najboljim restoranima. A sada ću iseći breskvu i ka njima ću dodati posebni sastojak molekularne kuhinje. Došlo je vreme da stvaram kulinarsku magiju i pržiti molekularno jaje na oko. Ovo, videla sam tako nešto na YouTube-u. Jane, pazi! Joj, moje jaje na oko, sve gori. Kakav užas, sad ću sigurno izgubiti. Ali mala Gloria svejedno neće ostati gladna. Jaje na oko od bake izgleda veoma ukusno. Da, Jane, nemaš nikakve šanse u ovoj rundi. A hoće li se svidjeti molekularna kuhinja maloj Gloriji? Saznaćemo upravo sada. Od čega da počnem? Želim ovo da probam. Da, nije loše. A šta je ovo? Neću to da jedem. Kakvo neobično jaje na oko. Pa ono je slatko. Wow, tako je ukusno, sviđa mi se. Da, biram ovo jelo. Da, znala sam. Bako, slušaj. Želim da pojedem sendvič. Naravno. Nećeš pobediti u ovoj rundi. Sendviči, to je lako. Ja uvek jedem tostove sa nutelom. Samo ovog puta ću napraviti nešto ukusnije. Dodat ću više fila, moj omiljeni marshmallow, čokoladu od jagode i kiselo slatke gumene bombone. Odlično mi ide. Ali meni se čini da ovom sendviču nešto fali. O da, slatki gel i kisele pucketave bombone. Kako sam cool smislila. Originalno, ali ja mislim da je najbolje da kuvam po tradicionalnom receptu. Senf, kobasica, sir, salata i sve skupiti zajedno. A sad mogu malo da ispržim sendvič sa obe strane da bude hrskav i rumen. Ne, bako, hleb treba da se prži na početku, a već posle da se dodaje punjenje, jer ono ne treba da bude vruće. I glavna delikatesa, puževi. Šta? Puževi? Kakav smrad. Kakav miris. Tako miriše Pariz. A sad mogu da postavljam na tanjir. Užasan miris. Prelep je. I na kraju ću dodati buđavi sir. Jo, baki je loše. Ovo je kulinarsko remek delo. Nevjerovatno. Prevazišla sam samu sebe. I kod mene će također biti dobar sendvič. Joj, čokolada se istopila, ali znam šta da uradim. Treba da uzmem činiju sa vodom i da naspam u nju što više leda, a sad mogu da crtam šare čokoladom i to će se zalediti u bilo kom obliku. A videla sam takav lifehack na TikToku. Pametnica moja. Pa, sve je spremno. Tako različiti učesnici i tako različiti sendviči. Šta će izabrati Gloria? Saznaćemo odmah. Kakav neobičan sendvič. Probat ću ga. Fuj, to su puževi. Kakva gadost. Ko je smislio da doda puževe u hranu? Jao, kakvo lepo srce. Ovaj sendvič je tako lep. Baš mi se sviđa. Ovaj sendvič izgleda baš obično. Ali mnogo je ukusan. On je bolje od drugih. Biram ga kao pobednika. Da, to je baka spremala. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to ni fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će tog sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nikol ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam videla toliko bombona. Ali Britney počinje.
Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. O, već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. A bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačna jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. A lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. O, šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. A koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da sve sama. O, da, kako ukusno. Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Ja sam li postala klon? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. A Nikol je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. Tako oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspela sam. O ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? A ne! Torta u lice, to je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti. Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, o ne. Razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. Za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nikol. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, šta si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka.
Britney, a šta je kod tebe? Oho! A ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda! Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super! Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde! Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nikol jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nikol početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. A Britney, sad ti? Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari, znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Ha, poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam. Napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Ha, eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. A blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nikol. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom kija. Jao, Nikol, to je već previše. Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zaletila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nikol, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nikol počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi jezik. Pomoći ću, Nikol. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nikol. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima i jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. O ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. O ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću vodom. Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala. Žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. O ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. O ne, koliki čips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar.
Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. A, sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. O, podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Ajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo mnogo bolje. Hvala, Britney. Jo, ribica mi je ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno. Stani, danas ću ja prva skidati poklopac. Jao, to su kineski rezanci, obožavam ih. Ja. Jel da? Samo što ne znam čim da ih jedem rukama. Evo, drži, imam štapiće kod sebe. U redu, probat ću. Joj, to je teže nego što sam mislila, ali neću odustati. Jao, svi rezanci su na stolu. Ako ih ne mogu pojesti ovako, sigurno ću moći da ih zavijem na štapiće. Tako će biti mnogo lakše. Što to radiš? Ja uživam u svojoj hrani. Pazi, rezanci lete na sve strane. Ma daj, nemoj da se ljutiš, hoćeš možda i ti? Neka, hvala. Onda skidaj svoj poklopac. Jao, blago meni. Pogledaj kakva ogromna torta. Veća od mene. Sigurno je mnogo ukusna. Ako je tako velika, hoćeš li i meni dati malo? Ne, ja ću je pojesti. Jel tako? Onda ću je samo uzeti. Gde ćeš? To je moja torta. Bila je tvoja, ostala je moja. Moram je brzo pojesti. Ješću rukama, baš me briga. Bitno je da mi bude lepo. Ne, neće ti biti lepo. Pobrinut ću se za to. Daj mi tortu. Ne, ne može. Daj mi je, moje je. Značiš, hoćeš da uzmeš tortu? Evo ti onda. Jel tako? Dobit ćeš i ti tortu u lice. Evo ti. Gotovo, to je rat. Eto ti. Daj mi je. Torta je moje, daj mi to. Eto ti. Bolje da smo je pojeli. Još nije kasno. Požuri, torta nije loša. Hvala na dozvoli. Stvarno je ukusna. Mogu li da budem prva? Pitam se šta me čeka. Što? Šta će mi kaktus? Tako je oštar i uopšte nije ukusan. Juj, kako da ga jedem? Pogledaj kako mi je pocrveneo prst od igle. Nemam pojma kako ćeš jesti, ali nemaš drugog izbora. Šta sam ja dobila? Jao, vidi kakav Snickers. Tako je velik i sigurno je mnogo ukusan. Moram ga odmah probati. Hej, pazi malo. Izvini, nisam htjela. Kako da ga pojedem? Mislim da će mi trebati pomoć. Eto ti, Snickers. Sad ću te pojesti. Kozi, sve mrvilo te pravo u mene. Nadari se, bolje pogledaj koliko punjenja ima u Snickersu. Jo, prelep je. Ne zanima me, ja sam sva u njemu. Pa dobro, kako si dosadna. To je zato što nemaš čokoladu. Znam da mi zavidiš, ali šta ćeš? Jao, jedeš kao životinja, sram te bilo. Mogla si uzeti barem viljušku. Slušaj, ako ti je tako lepo, imam jedan prank za tebe. Da vidimo kako će ti se svidjeti igla iz mog kaktusa. Ove makaze ne valjaju ništa. Ali nema veze, ipak sam odsekla nešto. Ostalo je samo da ih stavim u tvoju čokoladu. Jao, blago meni. Joj, kako boli, odakle mi igle u čokoladi? Obola sam jezik zbog njih. O Bože, izgleda da sam preterala malo.
Ali nema veze, doktor Mary će pomoći. Ostaje samo pronaći pravi instrument, možda ovo? Ili ovo? Ili nešto jače? Ma daj, šalim se, opusti se, treba će mi obična pinceta, ništa strašno. Izdrži još malo, ostalo je samo malo i bit ćeš kao nova. Gotovo. Hvala ti puno, ali ipak si ti kriva za ovo. Tako da hajde jedi svoj kaktus. I ja, ali stvarno neću, uopšte nije lep. Ne zanima me, moraš. U redu, probat ću ga. O ne, to je nemoguće jesti. To je užasno. Ali već sam smislila šta da uradim sa kaktusom. Pošto ga ne mogu pojesti ovako, napravit ću od njega nešto lepše. Mislim da će koktel od roze kaktusa biti baš dobar. U redu, sad ćemo saznati to. Wow. O ne, to je užasno. Ne mogu ga ni popiti. Ne diraj poklopac. Ovaj put ja otvaram prva. Jao, kakav veliki hamburger. Mary, sad i ti možeš da otvoriš. O ne, to su crvi. Tako su gadni. Kako ću ih pojesti? Nemam pojma, ali tačno znam kako jesti svoj hamburger. Tako je sočan. Hoću i ja malo. Izvoli. Šalim se, jesi mi stvarno poverovala? Pa, sad ću da ga probam. Prelep je. Hej Mary, a kakvi su crvi? Još nisi probala? Pa hajde onda. Možda ne moram. Vidi, ne mogu ni da ih uzmem. Polako, znam šta ti treba. Šta pići? Da, baš ti hvala, ali ne verujem da će to poboljšati njihov ukus. Naravno da ne, u tome je poenta. Hajde, manje pričaj, više jedi. Nadam se da neću povratiti. Uj, to čak izgleda odvratno. Naravno, ipak jedem crve. Ups, izgleda da hoće napolje. Ne mogu to da zaustavim. Izgleda smešno. Rekla si da hoće napolje, a ne na moju kosu. Strašno. O, hamburger. Nisi htjela da se deliš sa mnom, a ja ću ti rado dati da probaš moje crve. Sigurna sam da će ti se svidjeti. Izvoli. Sram te bilo. Isprljala si mi kosu, ali nema veze, imam hamburger, on će me smiriti. Prijetno. Hvala. Čudno, šta je to? Šta to puzi? Odakle je to ovde? To je tvoj stari prijatelj crv, je li ukusan? Da li si mi stvarno stavila crve u hamburger? Ne, samo ne ovo. Sad ću povratiti. Muka mi je. Ups, pretjerala sam malo. Šta sam dobila? O, roza Nutella, super. Blago meni. Nadam se da i mene čeka nešto ukusno. Čudno, šta se to čuje ispod poklopca? Jao, to je muva. Ili pčela. Uglavnom insekt. Neću to jesti. Sklonite je od mene. Morat ćeš da je pojedeš. Hajde, ti si prva. Ja, ali zašto neću? Nadam se da se ovo stvorenje bar ne ujeda. Juj, još kako se ujeda. Kako boli. Vidiš šta si uradila? Znam da te boli, ali sada je ova pčela na mojoj Nutelli. Skloni je. Dođi ovamo. Možda ću ipak uspjeti da je probam. Mada sumnjam. Pa, hajde već. Fuj, ne mogu. Eto, vidiš šta si opet uradila. Sad mi je na glavi. Ne brini, sad ću ti pomoći.
Prebit ću je tepačem. Šta? Ne, nemoj. Ups, izgleda da sam preterala. Mary, jesi li živa? Kako si? Hvala što me nisi ubila. Kako te nije sramota? Nisam namjerno, žao mi je, ali i muva više nema. Dakle, mogu početi da jedem svoju Nutellu. Super. Nutella uopšte nije loša. Nikad nisam probala roze. Ali ona je najlepša. Od sad ću jesti samo roze Nutellu. Poješću sve do kraja. Čak ću i teglu oblizati. Jesi li vidjela svoje lice? Sva si u čokoladi. Ups, a jesi li ti vidjela šta ti je na glavi? Nisam. Šta je tamo? Jao, peta muva. Mislila sam da sam je ubila. Ispada da nisi, ali ne brini, sad ću je srediti. Nemoj, molim te. Eto ti. Jesi sad shvatila kako to boli? Šta? Jesi normalna? Da, razumela sam, to jako boli. Ući će mi glava. Juhu, pobedila sam, znači da prva podižem poklopac. Jao, to je lizalica, kako cool. A šta ti imaš, Dijana? Jao, Dagnje, mrzim ih. Hajde, Mary, pošto si imala sreće, jedi prva svoju lizalicu. Odlično, vrlo rado. Samo nemoj bacati smeće u mene, to je ružno. Nisam primetila, izvini. Ma daj, ne ljuti se, nisam namjerno. Bolje pogledaj kakva lepa lizalica mi je u ruci. Jao, još se ih hvališ. Pa dobro, brzo ću ti uništiti zadovoljstvo. Kako ti se sviđa kisela lizalica? Kako ukusno. Joj, zašto je tako kisela? Fuj. Nećeš više da se hvališ. Znači, ti si mi upropastila lizalicu, onda eto ti. Sad sam sva u tvojoj pljuvački, fuj. Nema veze, preživet ćeš. Joj, lizalica je baš velika. Nemam dovoljno snage. Treba mi pomoć. Mislim da će pušilica biti taman. Tako će sigurno biti mnogo lepše i brže. Jao, to je odličan plan. Znam. Ali sad mi je zigori, pomozi mi brže. Da, sad ću. Evo. Hvala, bez tebi bih izgorela. Sad možeš početi da jedeš svoje školjke. Prijatno. Već, ali tako su gadne. U prljavoj su vodi i još smrde. Nadam se da su bar malo ukusne. Gross! Joj, povratit ću. I ja isto. Ups, odletele. Uzmi to i jedi je sama. Gross! Ali to je nemoguće. To je mnogo gadno. Verujem ti. Ali imaš još ceo tanjir. Po pravilama moraš sve pojesti. Moralno te podržavam. Kako si zla? U redu, probat ću još jednom. Jao, neće da se otvori. Šteta. Ne brini, imam nešto što će ti pomoći. Onda? I sad ću te prebiti ovim čekićem. Ma daj, šalim se. Gledaj, ovo je pravi biser. Bogata sam. Šta? Biser? Daj mi ga. Hoću ja. Moje, ne diraj ga. Ups. Izgleda da sam ga progutala, sad je sigurno moj. Ti nisi normalna. Od čega da počnem? Smislila sam. Trebaju mi ovi šareni cevi. Stavit ću ih na krov, ovako. Wow, ispalo je tako lepo. Šaljem vazdušni poljubac. Super! Ej, a šta to ti radiš? Ja sam spremna za ukrašavanje kuće. Isto ću početi od krova.
Ali ukrasit ću ga lancima. O, da. Obožavam sve drsko i brutalno. A umjesto poljupca ću staviti lobanju. Jeste se uplašile? Haha, odlično. Dobro, vidi kako lepe prozore imam. Što? A ja imam crne prozore. One su bolje. Pa nisu. Dobro, šta još da dodam? Tačno. Uzet ću svoju lepu paletu sa senkama. Sad ću obojiti svoje zidovi. Divno. Sad imam pravu dugu. Ajuj. To je bilo zabavno. Wow, moja soba izgleda magično. Ali to nije sve. Stavit ću lep tepih unutra. Pored ću staviti mekanu fotelju, roza stočić u obliku srca i ukrasit ću sve detaljima. Wow! A ja ću koristiti slepe miševe za ukras. O, da. Pogledaj kako lepo izgledaju na ljubičastom zidu. Ali to nije sve. Stavit ću na zid svoju narukvicu sa šiljcima. O, da. To izgleda baš brutalno. Gotovo. A zatim mi treba kauč sa paučinom. Stočić sa lobanjom. Ovu policu. Malo detalja. I lep tepih. Obavezno mora biti crne boje. Ova boja je najlepša. O, da. O, čekajte, imam žvaku. To je dobra ideja. Da. Okačit ću na zid sliku Wednesday. Usput. Da li se njoj sviđa moja soba? Sigurno jeste. Odlično. Baš mi je drago što si zadovoljna. Uj, bolje da se vratim u svoju lepu kućicu. Tvoja je grozna. Dakle, gledajte. U ćošak ću staviti aparat sa ukusnim bombonama. I dodat ću slatke medvediće. Ali šta još da dodam? Imam ideju. Mislim da ovdje ne treba duga. A bolje će izgledati u mojoj sobi. Okačit ću na zid ovako. I stavit ću ovdje svoju lutkicu. Enid, jel ti se sviđa naša soba? Hoćeš možda da pojedeš nešto? Imam bombone za tebe. Posluži se, draga. Izvoli, prijatno. Thank you. Moja Enid je zadovoljna, a znači da sam i ja zadovoljna. Dakle, devojke. Prvi sprat je spreman, to je dobro. Hajde da vidimo kako ste ga ukrasili. Wow, svaka vam čast. Idemo dalje. Dakle, ja ću koristiti crni namještaj za moju kuhinju. Dakle, police ću ukrasiti lobanjama. Obožavam ih. Izgledaju tako jezivo, a i moderno. A pored ću okačiti pravi kovčeg. Šalim se, to je isto polica. Dakle, treba nam stočić, stolice i pribor za jelo. O, da, divno. Ali to još nije sve. Na zid ću okačiti stari sat. Još malo detalja. I to je to. O, čekajte, ko je to? O, slepi miš. Da, to je kod nas, hajde dođi. Wednesday, došla ti drugarica u posetu. Hajde, uživajte, devojke. A ja ću popiti malo kole. Dobro sam poradila, super. Kakav užas! Ova kuhinja je grozna! Ne odgovara nam! Treba nam nova kuhinja! Da, ova će izgledati super! A na roze ormarićima ću nacrtati nešto. Aha, tako je. Još malo. Kakva lepota! Odlično ide! A nisam džabe išla u umetničku školu. Ostalo je dodati nekoliko detalja, tako
Tako je, koristit ću različite boje, žutu, crvenu i plavu. Odlično je spalo. Pogledajte kako lepu i slatku kuhinju imam. Stavit ću je ovdje. Aha, tu ću staviti šareni zid. Odlično. I stavit ću malo detalja. Preslatko. Obavezno nam treba sto, stolice i hrana. I nikako ne smijem zaboraviti na macu. Pogledajte kako je slatka. To je najbolja prijateljica moje Enid. Potpuno sam zaboravila. Imam roze zvučnik. Moja Enid obožava da sluša muziku. Pogledajte kako dobro pleše. Da, ta muzika je prelepa. Da, hajde svi da plešemo. Devojke, vaše kuhinje su prelepe. A šta je kod Wednesday? Ona pije čaj sa svojom drugaricom. A Enid se zabavlja sa macom. Super. Britney, hvataj. Ne, pauk. Plašim se paukova. Što? On nije pravi? Tina, kako si mogla? To nije smešno. Opa. Paučina. Da, to mi treba. Ovo će biti moja zavesa. Super. I odmah ću staviti tepih. O, da, divno. A šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati ovakve zavese sa perlama. Baš su slatke, jel da? Okačit ću ih ovdje. Lepota. Ali to još nije sve. Stavit ću lepe nalepnice na pod. Ovo će biti naš tepih. Wow, kako sve sjaji, super! Što to radiš ovdje? Sad čekaj malo. Eto ti, izvoli. Nemoj više dolaziti ovdje. Jako si smešna. Moja obrva. Šta? Moram da je vratim na mesto. Odmah. Tako je. Jao, sad ću te naučiti pameti, pazi se. Tačno, tapete, to je dobra ideja. U trećoj sobi ću okačiti jednoroge i duge. Kako slatko. To će biti najslađa soba. Baš sam zadovoljna. A ovdje ću okačiti odeću moje lutke. A tu će biti krevet sa slatkim jastukama. A tu će biti kočić za šminkanje. Da, ispalo je baš slatko. Pogledaj, jel ti se sviđa? Ja tebe mnogo volim, Enid. Ajde, lezi, odmori se malo. Baci kocku. Drago mi je što si srećna. A šta to Tina radi? Moja soba je spremna, jel ti jasno? Ja sam brža. Pa šta? Ali zato moja soba će biti bolja. Vidjet ćeš. Dakle, prvo ću staviti crni krevet sa mesecom. Da. Dodat ću malo detalja. I obavezno treba lampica. Da. Odozgo će biti lustere. I violina. Da, Wednesday. Ova soba je za tebe. Jel ti se sviđa? Hajde, odsviraj mi nešto. Da, ti si najbolja u tome. Svaka ti čast. Vidi, Britney, šta moja lutka može, jel ti jasno? Pa šta? Moja kuća je divna. I moje isto. Konačno smo završili. Da? Dakle, da vidimo. Kuća za Wednesday je spremna. Ispala je strašno lepa. Ali, ni kuća Enid nije ništa loša. Tina, tvoja lutka se smorila. Aj, Britney, lutki je dosadno. Devojke, možda je bolje da ih upoznate, šta mislite? Da, sada mogu da se igraju zajedno. To je baš dobra ideja. Čekajte, šta ste to još smislili? Hoćete da podelite svoje slatkiše? To je baš slatko. Dakle, neka su vaše lutke i kuće jako različite, ali svakako možete da se provodite zajedno. Tako mi je drago što ste se sprijateljili.